odmorima. Govorimo sada o predstavi Neki to vole vruće Narodnog pozorišta Niš, koja ne prestaje da puni salo. Publika iz pozorišta izlazi nasmejana. U čemu je magija? Predstave za koju kažu da je usvojila zaista nišku publiku i koja ne prestaje da se priča. Otkriće nam Ivana. Ivana, čime se to izdvojila predstava i da li tvoj sagovornik, inače glumac Uroš Milojević, je uspeo da se navikne na štikle? Od koga je tražio savjet? To mene zanima. I koji broj obuće nosi i gde je pronašao štikle, pošto sigurno nosi neki 42, 43. Nisam da meni su potrebne štikle, nego me to čisto zanima. Možda neke naše gledateljke imaju malo veće stopalo pa i gledaju nas, na primjer, iz Niša i hoće da čuju, eto. Danilo, na prvo pitanje, šta je to privuklo publiku? Zaista trebalo bi nam do kraja jutarnjeg programa da nabrajam. Evo ja kao neko ko je jedva došao da kupi karte. Dakle, zaista karte se rasprodaju brzo. Pre nekoliko dana je za, evo sada, naredno izvođenje puštene su karte u prodaju i verujte, ostale su samo još dva reda koliko ja znam. A štikle su mu bile potrebne, pa dobro, ne da ih kupi, ali bile su mu potrebne da uđe u ulogu. Ali moram da mu postavim tvoje pitanje, divno je. Dakle, nije da Danila zanima, kaže, verovatno neće nositi štikle, ali za nišlike koje nose štikle, pa gde si našao broj, kako si se navikao? Hvala, Danilo, na pitanju. Štikle su specijalno naručene iz radionice koja se time bavi, koja to izrađuje po kalupu u Beogradu i imali smo sreće zapravo da se u isto vreme kada mi spremamo predstavu, predstavu Neki to vole vruće, da se predstava Neki to vole vruće na terazijama, u pozorištu na terazijama obnavlja. Tako da su te cipele sa štiklom i meni, mom kolegi Aleksandru Marinkoviću, stigle na vreme da bih mogao da hodam i vežbam na njima sve što je trebalo. To je neki, rekao je Danilo, pretpostavljač 42, 43. 45. I kako je igrati na štiklama? I hajmo da kažemo, kako nam prenosite tu magiju? Ja zaista, evo, mislim da su prošle dve nedelje od mog gledanja i još uvek sam pod utiscima. Da, pa da, tako dve nedelje. Pa ne znam, mi smo se jako trudili, krenuli smo predstavu da spremamo negde još u novembru mesecu. Odlagali smo je, nažalost, premijeru smo odlagali jedno dva puta, korona, tehnički neuslovi u smislu mnogo ljudi i tako dalje. I nekako taj džez, kad i nas same izvođače, što nas glumce, što plesače iz Kontradance studija, plesačice, naš divni orkestar, kad nas povuče ta muzika i taj džez, nekako sve bude lako, iako su zaista probe trajale između 12 i 15 sati svakog dana za sve nas. I naravno imamo tu fantastičnu tehničku ekipu svih naših tehničara, njih ima negde oko 20-ak iza scene, bez kojih to ne bi moglo da izgleda tako. I kad govorimo iza scene, reditelj Marinković nas je i uveo iza scene, tako da gledalci su imali prilike da vide te kadrove. Koliko ljudi na sceni, koliko vam znače naše reakcije kada krenemo zaista da se smemo i da prosto na kraju predstave moramo svi da ustanemo, da aplaudiramo dok nas dlanovi ne zabore? Pa, ljudi na sceni ima negde preko 50, iza scene negde između 20-ak i 30-ak, tako da je iza scene pravi, kako da kažem to, kao mravinja kod ljudi koji nam u stvari pomažu da to stvarno sve izgleda tako i da to sve bude na vreme, precizno, tačno i tako dalje. Što se tiče reakcija publike, mislim, ovo je pre svega komedija, čuvena, taj tekst je, taj scenarij je dobio nagradu za najbolji scenarij još, znači, 59. godine. I kako bih rekao, mislim, bez reakcije nekako mi ne postojimo u stvari na sceni, naravno da nam znači. Ali si stvorio divnu Dafne, kako se ona tebi dopada za kraj samo? Ja sam se zaljubio u Dafne. Ne, pa mislim, ne znam, ja sam nekoliko puta rekao da je meni ovo potpuno psihoterapija. Mislim, ja znam da je publici, ali je i meni, verujte. I moramo da pozovemo sve. Hvala mnogo, Uroše. Dakle, u ponedeljak već u 20 sati, Neki to vole vruće. Ako hoćete da stignete, pa makar za taj balkon, ta dva reda koliko su ostala, morate zaista da požurite, ali nećete ostati ravnodušni, to sigurno. Danilo, jesmo odgovorili na sva pitanja? Na sva pitanja, kao i uvek, draga Ivana. Hvala najlepše tebi, hvala tvom sagovorniku.